U toku emisije gledanje snimaka, Filip Car nije mogao da se smiri nakon sukoba sa Mensurom, pa je sa Mikijem Đuričićem opleo po njemu. Njemu je krivo što njega niko ne komentariše, rekao je Miki. Da, on samo na svoju svađu priča. Krivo mu je što nije u glavnoj priči. Milici brani sve, rekao je Car. On meni kao napolju će nešto, rekao je Miki. Navikao sam da živim sa Stokom. Njima je ovo peta svađa. Ja sam 4 svađe iskulirao. On se meni obraća preko nje, rekao je Car. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.